Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Odmotavanje, kanal televizije Vesti, kao što znate. Tema večerašnje emisije je avijacija i svetska i evropska i naša i civilna i vojna. Ali pre svega, ili bar za početak emisije, civilna. Kao što znate, prethodnih dana ogroman štrajk, čini mi se, Lufthansinog, ne znam sad tačno kog osoblja, više od 1000 letova je otkazano, ali to je samo najnoviji događaj u priči koja traje, čini se, mesecima, to je da na evropskim aerodromima, čini se i šire, stvari ne funkcionišu kako treba. Da li zbog korone i posledica korone, da li zbog rata u Ukrajini, ništa više nije kako treba. Ko je putovao avionom po Evropi, bar 50% je šansa da nije sa njim stigao i njegov kofer, plus kašnjenja, plus otkazivanje letova. Šta se dešava sa avioindustrijom i aviosaobraćajem, o tome ćemo večeras razgovarati. Moj gost je Petar Vojnović iz portala Tango Six, je li tako? Dobroveče. I dobrodošli. Pa evo, šta se to dešava sa tim aerodromskim čudesima? Ljudi su nazvali ovu godinu, godinu izgubljenih kofera. O čemu se radi? To ranije nekad bilo tako? Ne na ovom nivou. Inače, u ovo doba letnje je zapravo letnja sezona za aviokompanije i aerodrome. Ona počinje od kraja marta do početka oktobra. I inače, da nije bilo korone, radi se o najvećem intenzitetu letenja uopšte u aviosaobraćaju. Svi leti, postoji naravno nekoliko kategorija putnika, pričat ćemo kasnije o tome, čarter, poslovni, oni koji sami sebi povezuju letove. I sve jedno bi to bila najopterećenija sezona, jer zimi jako, čak drastično manje, skoro tipa, ne znam, 70% manje saobraćaja imate, na primjer, zimi. Ali ono što je ovde pogoršalo celu situaciju je, naravno, globalna pandemija, koja, sjetit ćemo se, kada smo ušli u nju, otkazivanja, zatvaranja država. Ljudi su mogli do kraja ulice da odu, a ne da negde letu. Tako je. Sjetit ćemo se, dakle, akcija konkretno države da je slala Air Srbiju besplatno. Neke aviokompanije su to naplaćivale. Evakuacione letove koji su bili dozvoljeni nakon što su se vazdušni prostori potpuno zatvorili. Ono što to u praksi je značilo da je dva najbitnija segmenta aviosaobraćaja, aviokompanije i aerodromi, i ovo je sad jako bitno, su doživjeli kolaps potražnje od gotovo 80%. I kada za dve godine imate kao neki biznis zbrisanu potražnju, vi možda, a u ovom slučaju sigurno, i u slučaju aerodroma malo više, otpuštate ljude. Postoji nekoliko kategorija tih profesionalnih profila zaposlenih. U aviokompanijama su oni od korporacije, dakle kompanije koja, na primjer, nije na aerodromu, do tih operacija vazduhoplovnih koje čine piloti, stjuardese, mehaničari, tehničari, inženjeri. Oni su malo, ajde da tako kažemo, teži za zaposliti ili otpustiti ili obučiti ih. To su, dakle, godine ili meseci obuka. I velika većina aviokompanija je njih slala na neplaćeno. Ili su napravili neko rešenje, ali da su oni i dalje tu kada se stvari vrate, da nastave. Na primjer, Air Srbije je to uradila, otpustila je nekoliko, ne znam, pilota, stjuardesa, ali je to bio jako mali procenat. Plus je Air Srbija, kao većina državnih aviokompanija, dobila subvencije od strane države na osnovu korone. Tako da tu nije bilo drame. Ali kod aerodroma je bilo drame i sada vidimo epilog tih drama, a to je da na aerodromima postoji mnogo više tih profesija. Od onih koji vam unutar zgrade aerodroma gledaju prtljage, ručni prtljag kad ga skeniraju, dakle, onaj koji ne predate prilikom čekiranja. Dakle, obezbeđenje. Razne uslužne... Tako je, obezbeđenje. Onda imamo oni koji kada pređemo granicu, jer podsjetit ćemo se, dakle, svaki aerodrom je zapravo podeljen na pola. Vi kada stavite pasoš da vam ga neko pregleda, kada pređete, zapravo prelazite državnu granicu. Preko te granice je to jako bitno... To bi bila ničija zemlja. Tako je, ali to će biti jako bitno za ovo objašnjenje. Dakle, kada se pređe ta granica, onda je taj takozvani, zove se airside, odnosno sve što ima veze sa avio operacijama, ali
blizu aviona. I tu takođe, a to možete da vidite kada putujete, je ta neka svojevrsna košnica ljudi, a to su zaposleni koji opslužuju avione. Kada avion dolazi, dakle, taksira do gejta, tu je onaj koji mu maše da ga stavi u poziciju, to je onaj supervajzer koji organizuje sve te ljude, tu su oni koji ubacuju prtljage u avion, koji pune gorivom. E, svi oni su zapravo bili, ajde da kažemo, većina njih, možemo to da aproksimativno konstatujemo, su bili među prvima koji su bili otpušteni. Su tako je. Nekada su u aerodromi radili te poslove, onda su, recimo, pre nekih 30 godina, se to outsourcovalo privatnim kompanijama. To ćemo kada budemo pričali o Lufthansi, šta se dogodilo njoj. Dakle, da zapravo privatne kompanije na aerodromima rade te poslove i onda one jure klijente aviokompanije koje opslužuju. Svejedno, te kompanije, da li su to privatne kompanije, da li su to aerodromi, su zbog bukvalno nepostojanja biznisa morali te ljude da otpuste i za razliku od aviokompanija, oni su jednostavniji za obučiti se. I sada pomislio bi čovek, pa dobro, super, znači otpustili ste mnogo ljudi. Ali opet moraju neke provere da prođe, ne može svako da priđe avionu da baš stavlja koje je što je prkljagili. Zato sam pomenuo granicu. Dakle, oni sa jedne strane jesu, pod navodnicima, jednostavni za obučiti. Dakle, odnosno njihovi jednostavan posao rade. Otpili. Manuelan, tako je. Često, da. Dve, možda nedelje, tri nedelje u vrh glave. Dakle, nije kompleksno da sada prosječan putnik razmišlja, pa dobro, okej, okay, imali su, morali su da ih otpuste, pa što ih nisu zaposlili. Problem je onaj deo kada, da oni svi rade preko granice i to zahteva specifične bezbednosne provere i sertifikaciju od regulatornih tela koji se bave nadzorom kvaliteta bezbednosti aviosaobraćaja. Te sertifikacije i te bezbednostne provere obično traju od 3 do 6 meseci. A vama ti ljudi trebaju odma, a setit ćemo se da države, sve države, gotovo na planeti, nisu znale, nisu dobro obaveštavale svoje biznise, nisu znale kad će korona da prestane. Svi smo se žalili na tu komunikaciju i jednostavno nije moglo da se desi da neka država kaže tebi kao tom biznisu, posebno avio saobraćaju, tada sigurno će se desiti da mi svi skidamo maske, da to. Dakle, oni jesu mogli da se spreme, neki se jesu spremili, neki nisu, odnosno sve pitanje razmere. Dakle, ovo što gledamo, ove horore, Britanija, London, Amsterdam. Da, britanski aerodrom je nešto, kako se to kaže, smanjio je obim posla. Rekao je, ne može toliko letova. Tako je. Oni imaju problem. I šta to da znači? To znači da sad jednostavno se smanjuje, ako ne znam koliko ljudi dolazilo u Britaniju preko aerodroma, da to sad bude ukinuto ili to ide na neke druge aerodrome? Ne, bukvalno bude ukinuto, zato što su prvih par nedelja se snalazili, konstatovali da postoji usko grlo i to su sve one gomile kofera koje tek naknadno prvo dolaze, pa onda budu na onim fotografijama koje smo videli. Tada tek treba da uđu u sistem izgubljeno nađeno. Sve je okej kada uđu u sistem, ali one kofere, oni tek čekaju da budu uđene, tako da se zavedu. Ono što se dogodilo je dakle da oni jednostavno su, i to moramo da konstatujemo, dakle da je to razmera. Mi nemamo tih problema. Dakle, naš i aerodrom, dakle, sada pod koncesijom, dakle, kompanija Vansi i jedna privatna kompanija koja za druge kompanije radi ovo opsluživanje aviona, oni su, a to je bilo baš čudno, odnosno nezabeleženo, da su oni nekoliko meseci pred sezonu objavili oglase za baš tu te, da kažemo. Imali su dojavu kad će kakva će biti sezona ili procenu. Količine saobraćaja, i tu malo da dođemo, dakle, u realnost, da smo mi kao zemlja apsolutno nemerljivi, nebitni, imamo mnogo, mnogo manje letova i putnika u odnosu na London, Amsterdam ili Pariz. I zbog toga mi to ne osjećamo, a posebno to ne osjećaju, na primjer, najzainteresovaniji kategorija putnika koja možda ovo gleda, to su oni koji idu na more, koji su za preko turističkih agencija uplatili aranžmane unapred. To je najprofitabilniji koncept poslovanja aviokompanije, da oni unapred prodaju turističkoj agenciji mesecima unapred pun avion garantovano
i oni će to da obave. Oni ne lete preko velikih evropskih čvorišta, nego idu na male turističke aerodrome i tu apsolutno nema nikakvog problema. Problemi se dolaze, na primjer, pre ovoga vam je uvek bilo da malo razmišljate. Da li da idete Air Srbijom, na primjer, Beograd-London direktno, povoljno je, ima nekih razloga, ali takođe možete možda malo povoljnije Lufthansom, Beograd, Minhen ili Frankfurt, London. I to kada vi kao poslovni putnik ili, ajde da kažemo, fizičko lice napravite taj itinerar, to je pre ovoga bilo izvodljivo. Sada je problem prelaska preko tih čvorišta koji ni jednostavno nemaju te ljudi. I evo, da završim moj konkretan primjer. Evo, ja sam pre nedelju dana bio na ovom jednom od najvećih vazduhoplovnih sajmova u Londonu baš. Letao sam Wizz Airom preko Lutona, a to je onaj, ajde da kažemo, drugi ili treći po veličini u širem reonu Londona. Sve je bilo okej kad smo sletali. Kad sam se vraćao, let je bio odložen 4 sata u totalu, sam zakasnio. 2 sata konkretno na pisti i vrlo praktično objašnjeno zbog čega. Dakle, to su nam govorili sve vreme. Dakle, mi smo svi ušli u kabinu, čekali. Nemamo dovoljno radnika koji opslužuju. Praktično, prvo da čekamo radnika da dođe da skloni stepenice, prvi set radnika koji to sad radi na nekom drugom avionu i kasni, a drugi set radnika koji obslužuje tek treba da dođe i vidimo, dakle, kofere sa strane, da ubaci kofere. I to je praktično bilo ilustracija da bukvalno postoji malo ljudi koji treba da urade te iste poslove koji, koliko god da zvuče besmisleno i trivialno, ne može da dođe neko sa ulice i da kaže tvoj posao je samo da sklanjaš stepenice do sa aviona ili da ubacuješ... A pritom to nije glavni aerodrom Heathrow, niti je frankfurtski aerodrom koji kažu da koji je još gori, čvorište čitave Evrope. I sad, a što se tiče konkretno Lufthansa, sad kakav je ovo štrajk? Je li to štrajkuju ti ljudi? Pa sad koriste priliku što su su deficitarni, pa da... Kad ćete da bolje da štrajkujete i da zabodete nož u leđa poslodavcu? Koliko novca oni to traže i da li uopšte to je izvodljivo, s obzirom da znamo da sve velike kompanije već nekoliko godina zapravo nešto tu oko tog plusa i minusa u financijama nije sve na mestu nego subvencije država stižu stalno. Baš tako. Dakle, velike državne aviokompanije, Lufthansa jeste zapravo istorijski počela kao velika državna firma i ne bi zapravo bilo putničke avijacije istorijski da nisu državne aviokompanije to sve finansirali kada je avijacija bila mlađa i mnogo, mnogo skuplja. Onda su kasnije došle te novi poslovni koncepti u pojavnom obliku low cost aviokompanija, ali inače gledano, aviokompanija kao biznis je jako teško profitabilno, odnosno jako teško možda napravi maržu. Jer ako dobro razmislimo, tehnološko, objektivno gledano čudo da vi nekoga stavite u stolicu, podignete ga u visinu od 10 km i da bezbedno... Da, ručak i piće. Tako je, i bezbedno ga priletite, je iz tehničko-tehnološkog konteksta skupo. I zato su ranije 80. i 90. karte bile skuplje. Onda je neko došao i rekao, ok, ove državne aviokompanije rade već decenijama, oni imaju te neke prevelike troškove po samoj konstrukciji svog poslovanja, ajde mi da napravimo kao neki privatni finansijski fondovi kapitala priču od nule i da na razne načine, koje već gledalci znaju, dakle, letenje na sekundarne aerodrome, manje posluženja, isključivo prodaja karata preko interneta, da mi napravimo te Ryanairove, Wizzairove i da imamo tu priču. Koja je zapravo prva low-cost kompanija? Jedan od prvih je bio Ryanair, da, u Evropi, ali oni su, taj njihov jako zanimljiv i živopisan i lucidan direktor, je zapravo dobio zadatak od tog fonda koji imao kapital koji, na primjer, ulaže u druge industrije, da ode u Ameriku i iskopira zapravo prvu pravu low-cost aviokompaniju Southwest Airlines, koji je legendaran, koji je smislio taj koncept, koji je toliko bio, ajde da kažemo, agresivan i marketinjski interesantan, da je čak izbacivao iz posla autobuske prevoznike između dva grada. I jednostavno se ceo taj biznis inače je jako teško profitabilan. A sada,
ovo kada kažemo za Lufthansu, dakle, oni su onda gledali da Lufthansa, na primjer, sada, ajde da kažemo, više privatna kompanija, ima nekoliko, ajde da kažemo, deoničara gde je u jako malom udelu država, nebitno, da bi oni opstali na tržištu finansijski, gledaju da outsourcuju sve moguće stvari koje nisu njihov osnovni biznis. Između ostalog, tu je i ovo opsluživanje aviona. I ovaj štrajk je jedan od sindikata njihove podkompanije koja opslužuje avione i naravno kao svaki sindikat, kada ćete da štrajkujete, onda kada je poslodavcu najbitnije da radite, to je sada, rekao sam i pre korone, ovo je sada apsolutni pik kada svi putuju. I onda zapravo Air Srbija, na primjer, objavila juče dakle, da njeni letovi nisu uopšte ugroženi zato što ona koristi, to smo već pomenuli, drugu privatnu kompaniju koja opslužuje avione, dakle, kada slete, i oni jednostavno ne štrajkuju. Slučajno se to tako desilo. Imamo, dakle, podatak da je negde oko, ne znam, stoji nešto hiljada ljudi zapravo pogođeno u ta dva dana tog štrajka. To sada, nažalost, eto, dolazi do onih indirektnih prozivanja, evo, kada, ne znam, se Nemcu to dešava, šta će svi ostali, ali zapravo nije to toliko, jer svi u avioindustriji rade po istim standardima. A koliko letova ima? Kad kažu hiljadu letova je ugroženo, to jest otkazano juče, koliko je to u odnosu na ukupan broj letova? Dobro pitanje, zato što je to i dalje jako mali procenat. Znači, sve ovo što pričamo jeste katastrofa, jer se procenat otkazanih letova, pomerenih letova, zalutalih prtljaga drastično povećao, ali nije veći od 30% svih, ajde na primjer da kažemo, letova u Evropi. Što znači da ako letite svaki dan mesec dana, da, eto, koliko, ne znam, 5-6 dana ćete doživjeti nešto, a ovih 20 nešto dana će vam biti ok, to je sljedeće do destinacije. Aviosaobraćaj je masovni vid prevoza, tako da samo oni koji su u ovo leto leteli preko tri najgora u ovom slučaju vazduhoplovna čvorišta, Heathrow, Schiphol, dakle, London, Amsterdam i Paris, Charles de Gaulle, oni su to iskusili, a desetine hiljada ljudi koji, na primjer, ide na more, nije ništa osjetio. Air Srbija izašla sa podatkom da oni zapravo od ovog novog rebrandiranja 2013. godine nikada nisu otkazali čarter let. Desilo se zbog one meteokataklizme pre tri nedelje, dakle, da su nisu mogli da pune gorivom avion dok se ovaj umunje, što je standardna bezbednosna procedura, i taj čarter je samo bio odložen nekoliko sati. I tu putnici imaju prava, dakle, da kada vam je let odložen nekoliko sati, da dobijete neke kompenzacije, ali evo, završit ću moj slučaj, na primjer, mi smo 4 sata kasnije došli i imamo pravo na voucher, odnosno neku vrstu kompenzacije. Vizer se nije ni javio, te voucher nećemo ni dobiti. Jednostavno, oni čak i da plate, oni koji su dovoljno pošteni da plate to, njima je to bukvalno u matematici da je to potpuno prihvatljivo, jer 80-90% letova ipak obavljaju. Prođu bez problema. Samo još oko ovog štrajka, koliko ljudi to sad štrajkuje, kolike plate oni traže, kolike imaju, je li to neki podatak koji znate? Država Nemačka je, na primer, kada je ovo sve se zakuvalo do kritične tačke pre, na primjer, tri nedelje, rekla da će čak i da uveze radnike iz Turske koji rade ovaj isti posao zbog hitne potrebe. Ne verujem da je ovo razlog tog štrajka. Jednostavno, ovo je taj sindikat koji se zove Verdi, koji je inače sindikat koji okuplja još industrija i još, ajde da kažemo, profesija, zapravo traži usklađenje plata sa inflacijom, što je globalna ekonomska boljka svih nas. I jednostavno, oni čak nisu, ne protestuju oni, jao, vidite šta se dešava, mi protestujemo u ime putnika, nas nema dovoljno, ne, nego gledaju svoje plate zbog inflacije, što će biti, da kažemo, globalni problem. Tako da, to se uvijek dešava. Također, na primjer, imali smo one prve skandale naših putnika zaglavljenih u Rimu, onih doktora koji su išli preko Frankfurta. Jedan od tih letova je bio
toliko odložen da su promašili tu konekciju i ostale sve neke probleme, zato što je na prvom delu leta iznad Španije ili Francuske bio štrajk kontrole letenja. To je isto jedan od razloga koji se takođe dešava leti, da kontrola letenja, na primjer, štrajkuju, oni takođe imaju... To je zastrašujuće kad kontrola letenja štrajkuju. Da, ali ne, ali ona onda obustavi. Dakle, nema to da li on dovoljno... Ne pusti avione da lete kako ko hoće. Tako je, ali to je priča. Znači, mi smo, kada je došla korona, vi ste iz menadžmenta čega god, aerodroma, aviokompanije ili kontrola letenja, rekli moramo da vam smanjimo plate. I mi smo na to prihvatili. Mi smo na to pristali. Kada je sve se vratilo, vi malo ste zakasnili da nam vratite te iznose. E sada, to što vi kažete da vi niste mogli da znate kada će to tačno da bude, da li vam verujemo da zapravo nećete da nam date koliko je zapravo bilo 2019. I na kraju, ako sve nam to rešite, šta ćemo sa inflacijom? To je boljka svih industrija, pa se to dešava i ovde, ali eto, u, nažalost, najgore mogućem trenutku. Nešto oko 3000 evra su pominjali prosečnu platu tih ljudi koji utovaraju to je za Nemačku... kofere, da standardna plata. Da. Dobro, a da li, spominje se stalno to korona, pa prošla korona, pa sad se vraća i u stvari u normalu, ali ne može da se tako brzo, jer su mnogi dobili otkaze. Je li samo korona? Šta je sa ratom u Ukrajini? Jer praktično, osim nešto iz Turske, govorimo o Evropi, i par letova iz Beograda, nema više letova prema Rusiji. Da. I koliko je to uopšte bilo respektabilan deo biznisa? Tako je. Igrom slučaja, iz Beograda do Rusije ima letova, to jest Air Srbije je dozvoljeno, što je jedna jako interesantna slučajnost specifičnog položaja Srbije u globalnoj ili geopolitici, to već znamo. Dakle, da ruske aviokompanije ne smeju u Srbiju, ali srpske nisu uvele nikakve sankcije, to jest nisu dobile zabranu od Rusije jer nismo uveli nikakve sankcije i mi letimo. Ono što je uticaj konflikta u Ukrajini je zapravo izuzetno dramatična ekskomunikacija Rusije iz celokupne civilne avijacije sveta, koja je nezabeležena od toga da su izbačeni iz svih međunarodnih vazduhoplovnih, vazduhoplovno-tehničkih i vazduhoplovno-regulatornih tela, što će im trebati godine, čak i da rat prestane danas, da povrate svoju poziciju, jer to su odobrenja, papiri, sertifikati, da vam evropska vlast, koja je najbitnija, jer sve na planeti proleće preko Evrope, da uopšte možete da dobijete, laički da kažemo, pečate na papire od strane Evrope, da možete da se vratite, da letite za i preko Evrope. Sljedeći problem je, dakle, ruske aviokompanije su, dakle, izbačene efektivno. Sljedeći problem je, dakle, da je potpuno paralelno, reciprocitetno zabranjeno zapadnim aviokompanijama da preleću Rusiju, koja je po svojoj veličini zapravo bila jedna od najlogičnijih ruta za neke parove interkontinentalnih gradova koje neke najveće kompanije opslužuju, na primjer British Airways od, ne znam, Londona do Japana ili tako neke Indoazije preko Rusije. Oni onda moraju da prave duže rute, što je onda i mnogo skuplje, ređe je frekvencija letova zbog toga. To je jedan od neposrednih razloga. Takođe, jedan od neposrednih razloga uticaja je poskupljenje cena energenata, koji sad se neki ne slažu da je to isključivo zbog Rusije, da je to bilo i pre, zbog potpunog kolapsa ekonomije globalne, pa restarta, pa lanca snabdevanja i ostalog. Ali je jednostavno došlo do kaskadnog povećanja naftne derivata, odnosno kerozina, ali to nije toliko se prenelo na konkretno što najviše zanima putnike, na cene karata. To može u vrh glave 20-30 evra da poveća cene karata. Razgovarali smo i 2-3 meseca pre turističke sezone. Bilo je tada rečeno da ko je kupio ide avionom na letovanje, platio napred, da može računati da će 34 evra morati da doplati ukoliko cena goriva poskupi. Jer se to generalno često dešavalo ili je prošlo bez tih povećanja, a da su vezana za cenu goriva? Negde jeste, negde nije. Dakle, vi kada zapravo
izvršite čin kupovanja karte, vi, naravno, ni to ne znate, imate neku vrstu obligacijnog odnosa, odnosno popisujete neku vrstu prava i obaveza i tu stoji da viša sila, a oni već to znaju istorijski, pa viša sila malo preciznije poskupljenje energenata, to bez pitanja da li hoćete ili nećete, morate da platite. Naravno da onda imate tu mikro neprijatnu situaciju da kao turistički aranžman vam poskupi za toliko, ali to nije toliko skupo. A gorivo, odnosno kerozin, je značajan procenat troškova generalno svake aviokompanije i ono što oni u biznis delu rade, radili su pre korone, da takozvano hedžovanje, odnosno kupovina goriva unapred, mesecima unapred, budući da je to berzanska roba, da ona fluktuira cenom. Dakle, ajde, pošto nam je to jedan osnovnih troškova, osnovni resurs, da. Tako je, da to kupimo na gomili unapred, da se zaštitimo od fluktuacija, šta ako mi počne neki rat na Bliskom istoku, ode cena goriva, to. Ali onda kada je korona krenula, kada je svet sve te geopolitičke igre, zatvaranja outputa od OPEC-a, te nafte i svega toga, onda je čak aviokompanijama i onemogućeno da kupuju napred. I onda i sve te komplikacije zapravo dovode do toga da vi kao koliki god da ste poslovni genij, koliko god znate da balansirate neki Excel, ako se bavite poslom avioprevozioca, vi jednostavno ne znate šta da radite. Na se primjer, iz dana u dan prave biznis planu ili iz nedelje u nedelju. Tako je. I onda ljudi uvijek pitaju, pa dobro, zašto da ja da plaćam, ne znam, kao poreski obveznik, ne znam, Air Srbiju, šta ako Air Srbija propadne, doći će gomila low cost avio kompanija da sve to preuzme. Praktično se desilo da zapravo neće. Na primjer, bankrotirala je Adria Airways, slovenačka aviokompanija. Došlo je nekoliko low-cost aviokompanija na nekim linijama, a neke osnovne povezanosti koje Slovenije nisu toliko bitni jer je ona blizu Nemačke, ali tipa neke linije nisu postojale, na primjer, Ljubljana, Frankfurt ili München dosta dugo. Tako da nije baš tako. A takođe, low-cost aviokompanije, evo na primjer Wizz, kada je počela cela korona, oni su objavili da zapravo imaju takođe kolaps biznisa, dakle 70-80%, ali da imaju u banci keša, zaboravio sam tačno, više od 2 ili 3 milijarde evra. Ali, taj novac je alociran samo za kapitalne investicije, kupovine aviona, pre svega, i neke jako bitne stvari, a njihov biznis kao biznis je bio kao svaki drugi i oni su otpuštali pilote i ponašali se kao da nemaju te pare, dakle nisu kao neki poslušan preduzetnik koji bi uvek uzeo, razmisliću posla. Ovo sam čuo za crne dane, sad su crni dani, pa da trošim. Ne, nego oni tako održavaju cenu svojih akcija, dakle na osnovu, oni su svi na berzi, njihove akcije su dakle stabilne, odnosno cena akcije je stabilna, ne pada drastično, jer onda investitori znaju da imaju veliki rezervu koju nikada zapravo neće upotrebiti. Tako da oni imaju identične gotovo probleme kao klasične aviokompanije, ali imaju taj marketing koji, evo sada me, ne znam, gledalci gledaju i kažu, pa dobro, ja ipak sam putovao za 20 evra. Da, ti sa što gledaš ovo, jesi ti. Ali u procentu, jako mali broj vas koji gleda je uspeo u nekim promocijama da za neko vreme da uzme to. 80% ostalih je platilo veliku cenu aviokarte. Evo, odnosno, ja, na primjer, standardnu cenu. Tako je. Evo ja, na primjer, iz nekih razloga sam zakasnio sa rezervacijom ove karte Beograd, London, dakle, dve nedelje pred let i platio sam je 400 nešto evra. Low cost aviokompanijom. Tako da, jer oni naravno podešavaju onda svoju ponudu na sajtu i to je dinamičko određivanje cene u odnosu na potražnju i bukvalno je to u realnom vremenu i određen broj sedišta u kabini dobije određenu cenu, ali drugi, dve trećine, na primjer, iste kabine, istog aviona, dobije skuplju cenu. I to jednostavno nikada nije toliko jednostavno kao da su oni mnogo jeftiniji, a ovi su. A šta je sa avionima? Rekli ste, oni su kupovali one, ali šta je sa avionima? Ono što je bilo zanimljivo, to je šta će ruske aviokompanije sada raditi, kojim avionima će leteti. Oni još imaju, pa su oni nešto konfiskovali neke avione, ja to nisam ispratio. Tako je, pa sad je zabranjeno njima da kupuju ove avione sa zapada. Pa prave neke svoje. Pa da li prave neke svoje? Desila se jedna od najinteresantnijih stvari koja se nikada nije desila globalno. To je jedno od najvećih, pod navodnicima, pljački zadržavanja, konfiskovanja putničkih aviona u Rusiji koji su od strane ruskih aviokompanija
lizovane, iznajemljene od strane kompanija koje se leasing kuća koje su na zapadu. Rusi opet s druge strane, kada su rekli ok, sad vi ste nama konfiskovali celu našu državnu imovinu, naše financije, naše bankarske rezerve i sve ostalo gde god se da su se našli po Evropi, mi ćemo sad vama vaše avione. Neko bi sad tumačio to kao opravdano, paralelno, uravnoteženo, međutim, ta industrija kao takva funkcioniše po tom principu. Vi kao aviokompanija, jako retko, ako ste manja aviokompanija, na primjer Air Srbija, ne kupujete avione, već ih iznajmljujete. Jer, kao što sam rekao, leti se leti 70-80% saobraćaja, zimi se, onda mi ne trebaju toliko aviona zimi. Onda ne moram da ih iznajmljujem. Onda mogu više da iznajmim leti. Tako funkcioniše velika većina aviokompanija. Ruske aviokompanije takođe su iznajmljivale ajde da kažemo, isto preko 80% Boeinga ili Airbusa, odnosno zapadnih putničkih aviona, putničkih aviona zapadnog porekla. Uradili su ovo što su radili, rekli su, dakle, mi nećemo da vraćamo te avione, onda za posledicu toga možemo da ih letimo samo unutar Rusije. Inače, jer će ako negde slete, tamo će ih zadržati. Zaplene, da. Tako je. Unutar Rusije je značajan aviosaobraćaj, međunarodne distance, da. Tako je, međunarodne. Samo da spomenem, unutar Rusije, to sam zaboravio na početku, ono kad sam pričao o prvim low cost. Prve low cost kompanije su zapravo ruski transport unutar Rusije, kad su oni koristili vojne avione da seljaci idu na selo da voze robu, jer su prevelike distance, a nafte i vojnih aviona bilo u neograničenim. To je potpuno neregulisano, to ni ne moramo da uvedemo. Možda je čak i na nivou legende da je to baš tako bilo, ali... I onda oni jednostavno kažu, mi ćemo te avione da nećemo ih vratiti, to ćemo da koristimo samo unutar Rusije, ali time, opet, da se rat završi sutra, su napravili sebi neverovatan problem koji vlada u najosnovnijem kapitalizmu, a to je poverenje, da li nam oni ugovori znače bilo šta. I jeste da svi ti ugovori se nekada poništavaju zbog konteksta takozvanog više sile, ali viša sila je mogla da bude i da vi te avione jednostavno preletite nazad. Pa smo mogli da se dogovorimo. Ali vi ste uradili ovo što ste uradili i to će dramatično da potkopa poverenje prema Rusiji sve i da rat stane danas. Drugi deo priče koji je jako zanimljiv, koji recimo eto, naš portal baš pokriva, a to je ruska avioindustrija koja je inače godinama ranije pokušavala da pravi sa manje ili više uspeha putničke avione u svojoj režiji. Jer oni su... Ne vidimo da ove migove dobro, tako dobro je, rade. U oblasti odbrane su oni bili podjednaka sila sa Zapadom u kontekstu istraživanja i razvoja proizvodnje borbenih aviona. Dakle, taj, ajde da kažemo, suvi genij je identičan i na Zapadu i na Istoku kada je reč o projektovanju aviona. Međutim, taj suvi genij nije dovoljan da vi napravite savršen putnički avion, što vi kao, ajde sad to potpuno banalizujemo, ali ispravno, neki Rus možete da projektujete, možete, napravite, jer svaki putnički avion koji se poslednji projektuje je najefikasniji, najoptimalniji i sve. Ali, Boeing i Airbus proizvode te putničke avione decenijama i oni imaju nešto što je ključno za to, a to je lanac podrške kada se avion pokvari, rezervni delovi i uopšte prodaja kupcima na razne dilove i to. Sve to, nažalost, Sovjetski savez i Rusija, iako je imao veliku većinu ekvivalentnih putničkih aviona zapadnim, nikada nije mogao da napravi globalno kapitalistički, jer su od 50-60. Godine rekli nećemo da se igramo, mi smo komunisti, onda nisu mogli da podrže globalno sve te svoje putničke avione, koje sada možemo da analiziramo, ali nećemo, da li su bolji ili loši, nebitno je, jer vi jednostavno kao neki Ljušin ili Tupoljev, dakle, koji proizvodi ruski putnički avion, niste prisutni osim možda na Kubi, istočnoj Evropi, ali i vrlo kratko ste bili u istočnoj Evropi, jer posle 90-ih su se oni razbježali na zapad, tako da oni nikada to nisu uspeli da urade, odnosno nakon 2000-ih su se vratili. Suhoj je, na primjer, napravio svoj putnički avion za kraće destinacije, Suhoj Superjet, koji je počeo malo da se prodaje, negde malo, ne znam, u Irskoj, Meksiku, imao je sada uspehe i padove, ali one veće naslednike, odnosno, pardon, zamenu za Boeing i Airbusove na srednjim destinacijama,
su baš krenuli da prave prilično uspešno kompanija UAC, odnosno taj avion MS-21, dakle taj najnoviji ruski putnički avion. Baš eto, ja sam bio na tom sajmu u Dubaju prošle godine u novembru, oni su ga prikazali čak i sa svojim motorima, jer je to isto jako bitno. Dakle, možete napraviti kakav god ćete strukturu aviona, ali motore prave posebne kompanije. To je jedan od najkompleksnijih tehnološki gledano segmenata letelice. Oni su čak i to uspeli da naprave. I mi smo eto kao portal baš entuzijastično pratili njihovu tu civilnu avio industriju, ili jako zanimljivo kako vi kao neko ko nema globalno... Svidi ruski odgovor na... Da, i na dogodi izazov, se. Tako je, i dogodi se ovo što se dogodilo, što ih je u tom industrijskom delu, dakle da oni proizvode svoje putničke avione, sada takođe, nažalost, unazadilo, jer oni imaju samo jednu ili dve opcije svojih motora. Naprimjer, taj Suhoj Superjet koji je bio, možemo reći, najuspešniji novi putnički avion iz Rusije je preko 70% ima sistema i komponenata sa zapada i tek su počeli da šire svoju mrežu podrške i, nažalost, dogodilo se ovo što se dogodilo. A dobro, šta sad oni rade? Ti avioni morat će se poprave uskoro i tako, je li sad neki Boeingov ili Airbusov avion koji leti od Moskve do Leningrada, Petrograda, da li on sad, posle nekog vremena, zvaničan odgovor je treba da bude popravljen, a Boeing i Airbus to neće, jer postoje sankcije, šta se sad dešava? Formalni odgovor je da će oni kad tada se prizemlje. Nezvanično, ono što znamo da se dešava, na primjer, kada je Iran dobio prvi talas sankcija, je da su oni pravili gomile nekih zaobilaznih puteva, privatne firme, posrednici, pa su čak kao Iran uspeli da dobijaju delove za borbene avione koji su nekada za vreme iranskog šaha, koji je bio, rekli sam ga, zapadu, kupovali od Amerike. Znači, može da se prošvercuje, doturi i šta god. Ti svi ljudi koji rade i svi ti servisi, da ih tako laički nazovemo, nisu, ali zbog gledalaca, servisi aviona, oni su podjednako stručni, sposobni, do pre rata, do dan pre rata su bili sa svim pečatima i papirima kao u Evropi. Oni to mogu da održavaju i zaista ne mogu da projektujem, ali neće tu biti tragičnih posledica. A najverovatnije šta će se dogoditi je da će Evropa i Amerika u nekom trenutku da procene da je tačno da zbog moralno-etičkih razloga moramo da kaznimo Rusiju kao Zapad, to nam je stav, ali da zbog bezbednosti ljudi, dakle, uvek Zapad kažnjava vlast, a ne ljude, ćemo napraviti izuzetke i najverovatnije će im dozvoliti nakon nekoliko meseci, a videli smo imamo i drastičnije relacije da ipak može gaz da se plaća i sve vreme se plaća. Ne, i ovo okove turbine može da se popravlja, ne tako može... Tako je će to rešiti. Tako da je bilo bitno da se pokaže drastičnost neke akcije, sankcije, putničkih aviona, gde ćeš vidljiviju stvar i onda će verovatno to da relaksiraju kako vreme bude prolazilo. Dobro, sad da ostavimo sad to. Da sam još i vidim da li sad oni u letovima prema Kini i ovamo... ovim letima koji nisu da koriste ipak te avione koje ne smeju da... Da koriste u Kinu, smeju na Aziju. Tamo ih neće zapleniti neki vlasnik iz neke leasing kuće. Dobro, ali da se vratimo na naš slučaj. Air Srbija. Sad videli smo, nedavno je nabavljen još jedan ili dva aviona, otvorena ili najavljena sad linija za Chicago, pa za Peking, je li tako? Tako je. I sad ljude to zbunjuje zato što paralelno ide to, ta priča da ide kriza, sve je teže, a opet ne deluje kao da stvari ipak se kao kreće napred. Je li to sad korišćenje neke posebne situacije da će preko nas ići u Kinu ili je jednostavno to autentična potreba ovde šikta? Ovo drugo, da. Kina nema nikakav problem ni sa Evropom, ni sa Amerikom, svi lete gde osim hoće. Osim te putanje preko Rusije. Tako, baš tako. Igrom slučaja... A naši avioni smeju preko Rusije da lete? Smeju. Zato što mi nismo uveli sankcije Rusiji, Rusija neće onda, nema razloga da nama zabrani. Ono što je vezano za Kinu je da igrom slučaja kad je Air Srbija najavila tu svoju liniju za Kinu, da je Hainan Airlines, kineska aviokompanija, to je malo pretekla Air Srbiju, rekla je, to je već i počela, predsednik države bio na otvaranju te linije,
ali čak i dve aviokompanije da saobraćaju između Beograda i Srbije, ni to nije dovoljno kapaciteta za, ako se desi, daj Bože našim turističkim radnicima da se desi, da se Kinezi masovno vrate, jer smo iz nekog razloga bili pametni, pa im rekli ne trebaju vam vize. Imali smo dramatičan skok porasta kineskih turista pre korone. Tako da ta cela priča nema nikakvog problema. Dakle, jeste da svi najavljuju globalnu ekonomsku stisku. Da li to utiče na aviokompanije? Ne toliko, jer vi koji jedva spajate kraj s krajem ćete možda ići na more. Ali postoje druge kategorije putnika, poslovni putnici, oni koji rade razne projekte. Zapravo, to je sve jedna druga kategorija putnika kojima, ajde da kažemo, laički firme plaćaju i to mora da postoji. Tako da neće tu biti toliko uticaja, a Srbija, odnosno država Srbije, jer Srbija su iskoristile povoljne te političke odnose i dobile neke značajne popuste iz Kine vezano za naplaćivanje preleta preko Kine, pa je to na političkom nivou izvedeno da Srbija, to je Air Srbija, ima interes da onda zbog te linije nove ka Kini uzme još jedan onaj veliki avion, Airbus 330, koji ide preko okeana. I kada ga je uzela još jednog, onda je dobila mogućnost ne samo da leti do Kine, nego da napravi još jednu liniju preko u Severnoj Americi. Jer je do sada imala samo jednu, a to je do Njujorka, što je zapravo uvek bilo pitanje, pa zašto do Njujorka, zar nije srpski Chicago, ono, pa ne, upravo kontra, jer Air Srbija u Evropi ima značajnu mrežu letova k raznim iz Beograda do raznih destinacija. Idete ne tamo gde imaju samo Srbi, nego u grad koji je najveći miks nacija na planeti, a to je Njujork, i onda neki Albanci, na primjer, idu sa vama Njujork, Beograd, Beograd, Tirana, i to je poslovno bio logičniji potez. Ali onda sad kad imamo taj još jedan avion koji ide do Kine, hajde da vidimo da li ćemo Kanadu ili Chicago, i to je neko, ajde da kažemo, u tim nekim lajčnim krugovima iznenađenje. Pa zašto nismo išli do Kanade? Evo, nije ja konkretno, ne znam, to objašnjenje, ali izabran je Chicago. I zapravo onda će Air Srbija takođe da poveća broj letova sa drugim avionom do Njujorka. Air Srbija je rekla da je ona, ako se poslovno posmatra samo ta linija, od stravičnih ulaganja došla do zelene grane, ako se to gleda izolovano, negde pre dve godine. Govorimo o Njujorku. O Njujorku, tako je. Tako da vi onda, ali to je zaista nebitno, naravno da razumem, sa jedne strane moramo da budemo empatični prema političkim kritikama, poreski obveznici to finansiraju, ok, a s druge strane, vi ste napravili, koliko god to da košta, to je saobraćena infrastruktura. Niko se ne žali kada vidi da se neki put otvori, koliko god onda košta, ok, može da kaže... Ili zapravo autoputu do Amerike, tako? Tako je, jer može da kaže, ok, kilometar autoputa je preplaćen, to je skandal, hapsi ovog onoga, ali neće nikada da kaže, nemoj to da ulažeš. Znači, posao države je da ulaže u saobraćenu infrastrukturu, a sada da li će taj put ikada da se otplati, možda to i nije možda funkcija direktno, saobraćaja, možda... ali to zaista možda i nije funkcija saobraćaja, jer on koliko indirektno, to nažalost Air Srbija nikad nije uradila, da recimo vidi koliko jedan putnik, koliko god da on je potrošeno, ajde da kažemo, para poreskog obveznika, kada se on preveze, koliko on indirektno potroši u Srbiji ili kao turista, ili to, računica je uvek... Na... Ako je biznismen došao, onda možda se napravi neki... Ali i turista, računica je uvek, a to je uvek moja odbrana bilo kog aviosaobraćaja, bilo koje aviokompanije, da je računica uvek net pozitivna na ulaganje koje zvuči drastično, koje zvuči, ne znam, iznajmljivanje aviona je skupo, plate posla su skupe i sve to, ali ekonomija razmere je jednostavno tu i to je zaista isplativo, da tako kažem. Da, i državna kompanija je uvijek bila i neka vrsta simbola države i u inostranstvu i u zemlji, i govori o tome kako koliko država ima snage, ako ima snage ide. Jer vi ako ne uložite u saobraćaj, avio saobraćaj je najbezbedniji, najbrži i najpraktičniji vid saobraćaja. I ako vi ste u razmišljanjima hoćemo da pravimo razne neke ekonomske stvari u zemlji, ako ne obezbedite, to jest ne potrošiš pare da bi
trošio, paradoksno zaradio, neće ništa raditi, tako da... Ali to se sve dešava preko aerodroma Nikola Tesla i sad mi stalno gledamo te slike da na aerodromu u tokom procesu rekonstrukcije nešto za... Imamo je neku kompletniju informaciju o tome koliko traje ta rekonstrukcija, šta će da se desi, da li su sve to što se vidi te iscurela voda, pa parking je ovamo ili onamo. Da li su to samo faze u okviru rekonstrukcije koje će biti dovedene u red? I je li to se može nazvati rekonstrukcija ili to zapravo prepravljanje aerodroma na jedan drugačiji aerodrom? Tako je. To je potpuno ovo drugo. Dakle, gradilište, kao svako gradilište, izgleda jezivo, neuslovno i neprijatno je da to iskusite. To je ono što danas putnici mogu vide ovih par mjeseci. Gledat će to najverovatnije do kraja ove godine i možda malo preko sledeće godine. Ali ono što će vidjeti kad se to završi je, znači ovo što je, kako kažem, ne negiram činjenicu da sve to izgleda toliko jezivo kako izgleda. Međutim, potpuni taj prilazni deo aerodroma se potpuno menja. Sećate se, ima neka dva puta, pa onda onaj koji ide ispred zgrade. Sad se sve to briše ovim radovima i pravi se jedno veliko U koje treba da onda ubrza celu priču, da se cela ta zgrada, sada da ne idemo u detalje, jednostavno uveća i izvuče na put, ajde tako da kažemo. Sada već možemo da je vidimo kada izađemo iz zgrade i pređemo celo ono gradilište, pa se okrenemo iza sebe, vidimo to uvećanje te zgrade. Ona je cela dobila onu novu sekciju, C sekciju, ona je novo izgrađena, ali takođe je ceo aerodrom dobio drugi sprat, jer je zbog raznih razloga, od istorije kad je napravljen do danas, su dolazni i odlazni putnici se mešali. Sada je koncesionar odlučio da izgradi još jedan sprat i da razdvoji dolazne i odlazne putnike, što je još bezbednije. I bit će samo jedna ta centralna kontrola prtljaga, koja već sada postoji. I, kako da kažem, odgovor je zapravo da kada se nešto toliko drastično ne dograđuje samo, nego potpuno menja, gradilište kao takvo je neka stvar koja mora da postoji, neprijatnost mora da postoji. Da li su ti ljudi koji to projektuju i grade mogli da naprave neko bolje rešenje, to treba zaista neki inženjer da kaže. Management, ali ono što je moglo da bude još veća katastrofa, još veće crnilo, da se igrom slučaja nije desilo da nije urađena koncesija, imali bi još jedno veliko državno preduzeće zvano aerodrom, koje bi takođe morali da subvencionišemo, jer je ono takođe izgubilo 80% saobraćaja pre korone. Ali, da li je to bilo slučajno ili namerno, država je, na primjer, odlučila, hajde da damo aerodrom u koncesiju, da sad idemo u detalje zbog sve čega, jer su svi, na primjer, okolni aerodromi dati u koncesiju, da ne idemo sada u to da li možemo sami ili ne, ali što se dogodilo? Igrom slučaja, zbog ekonomije, zbog, ajde da kažemo, rasta ekonomije Srbije u poslednjih par godina, je došlo do velikog interesovanja raznih kompanija koje rade globalne koncesije. Da li je naša država to već znala ranije ili nije, ili je samo rekla, ajde da vidimo. Desilo se da su ovi iz Francuske, dakle globalna kompanija Vinci, koja to radi još 10 ili 15 aerodroma širom sveta, rekli, mi ćemo za tu koncesiju 25 godina da damo 1.300.000.000 evra. Šta se dogodilo? 501 milion evra su od tih 1.300.000.000 su dali odma prva rata, a sada ona priča o kojoj Srbiji imali smisla i ulagati u Air Srbiju ili nema, igrom slučaja negde oko 300-400 miliona evra je dat u Air Srbiju uz preuzimanje dugova JAT-a u totalu. Tako da, Air Srbija je onda, zbog svoje te nove, kada je nastala nove neke strategije, povećala broj putnika, samo zbog Air Srbije i aerodrom Beograd povećao milion ili još nešto hiljada putnika, što je koncesionare zainteresovano, odnosno državi dalo mogućnost da uopšte ima poslovni slučaj. Igrom slučaja se u prvoj rati te koncesije bukvalno pokrilo celo taj trošak koji ste vi davali u Air Srbiju, sad da neko misli da opravdano ili ne, nebitno. I ono što je jako bitno, ostalih 700 miliona evra
tog dila... To je ovo ulaganje. Tako je, je osigurano pre korone, jer taj koncesionar, budući da je globalna svetska kompanija, nije čak ni potrošila svoje pare iz svog džepa, sad ćemo sa onog primjera Vizera, nego budući da su na berzi, budući da to rade taj posao, su pozajmili te pare od evropskih banaka i jednostavno je došla najcrnije moguće vreme da nešto gradite na nekom aerodromu za vreme korone. Oni su sve te pare imali pre toga i bukvalno je čak cela sve te izgradnje i nova infrastruktura ili proširenje postojeće je čak sada i brža, jer su oni sve vreme to radili za vreme korone, a, na primjer, i sad je to opet, nećemo ići u tu priču da li je mogla država sama da radi aerodrom ili nije, može, i aerodrom državni je bio profitabilan, može da se zaduži za kapitalno ulaganje u infrastrukturu kod banaka, ali onda, budući da je državna firma, zapravo taj dug onda ide na dug države. I ono što ističu, to je da je važno da uprkos koroni taj posao rekonstrukcije popravljena nije prekidan, nije usporavan čak. Tako. I vi niste mogli da dobijete pare, na primjer da ste kao neki aerodrom, htjeli da dobijete kredite usred korone, kada ono, da ćete vi postojati za dve godine, niko ne zna. Oni su sve te pare uzeli to i to je jedna povoljna okolnost za koje to ne znam koliko su ljudi svjesni. Znači, do kraja sezone ljudi da aerodrom gledaju, posmatraju kao gradilište, a ne kao aerodrom koji radi loše, već kao gradilište na kome mora tako biti je, tako neke povremeno, neuredno, povremeno da procuri, da se potopi i tako dalje. A poslije ćemo da vidimo da li će to, ta kiša da više nikad ne dođe kroz krov ili tako. Pa, mi smo eto konkretno inače ovaj... Samo me zanimljivo, znam da ste pisali ranije, bili ste oduševljeni poslovnim uspehom Niškog aerodroma pre nekoliko godina, koji je praktično od ništa dospeo do respektabilnog aerodroma. Ta aerodrom i danas posla je pristojno, posle je bilo nekih strukturiranja, promjene vlasništva. Da, on malo slabije sad posluje zato što on nije, ajde da kažemo, Beograd, on nije pod koncesijom, on je, ajde da kažemo, državna kompanija i zavisan je od low costera. Da li je poenta da on poslovno dobro posluje, jer low costeri su low costeri zato što ne žele da plaćaju mnogo aerodromima. I onda je to začaran krug i onda taj aerodrom kaže, pa dobro, mi ćemo da... Na granici, ako oni malo podignu svoju cenu, onda izgube low costera. Tako je. I onda mi razmišljamo, ok, dakle, da li uopšte možemo da dovedemo, to je taj genije celog tog prvog menadžmenta, dakle, mi moramo to nekako da potpuno smanjimo, čak možda dovedemo na nulu, ne bi oni uopšte došli. I zapravo je možda i cilj da, na primjer, Niš ne mora da ima neku profitabilnost, ali da omogući demokratičnost putovanja svim tim stanovnicima koji gravitiraju, koji nisu samo Nišlije, već cela Južna Srbija. I tu je negdje računovica negdje između. Na primjer, da vrlo konkretnije pojasnim, hrvatski mali aerodromi uz obalu nema nikakvog problema, jer oni kažu, dakle, mi ćemo da vam ono vi kao low costeri ne plaćate maltene ili ništa, nešto simbolično, jer nas samo zanima ta količina ljudi koju vi dovedete i oni šta troše od turizma, zapravo... Znači, taj turizam onda finansira postojanje tih aerodroma. I, nažalost, ljudi to ne znaju toliko, što naravno nije pogodno da se tumače low costeri. Low costeri zapravo su plaćeni od strane turističkih organizacija, opština ili širih lokalnih jedinica da uopšte dođu, na primjer u Hrvatskoj, postoje tenderi koji su formulisani kao oglašavanje u avionima od strane turističke zajednice, na primjer, ne znam, Dubrovnik ili Rijeke, a zapravo je to direktno plaćanje nekoliko miliona evra da ti ja kao Ryanair ili Wizz Air uopšte dođem pri Ryanair. Ali se to toliko isplati jer Ryanair za to garantuje pune avione i aerodrom kao mali aerodrom u Rijeci ne zarađuje ništa. Ti putnici onda potroše na rivi novac. Nego samo da ne istekne vreme, bili ste na tom sajmu u Londonu, između ostalog ste pratili i aktivnosti ove kompanije PRDC. Kako se to vama činilo?
Ovih dana su požari, znam da PRDC imaju neke varijante sa protipožarnim dronovima i bombicama. Uputiću gledalce da na našem portalu Tanglosik čitaju u sledećem redu dužu reportažu, baš vezano za kompaniju PRDC. Oni su bili jedini predstavnik Srbije na tom. Baš tako, iskoristili smo priliku da ih intervjuišemo. Posle ne znam koliko decenije da kažemo da je neko prisustvo odavde, jer su velike bivše jugoslovenske kompanije koji su proizvodile borbene avione izlagale na tim velikim sajmovima. Ovo je prva privatna firma da je zapravo zakupila štand tamo, što naravno nije jeftino, ali i izložila dakle, svoj proizvodni program koji su te takozvane besposadni multikopteri, odnosno dronovi, koji su zapravo jedna kategorija nečega, evo doći do toga. Ali poenta je dakle, da vi morate mnogo da potrošite i da budete prisutni na jednom od ta tri najveća sajma u Evropi koji se ovaj londonski desio. Prvo razvoja, potom i u promociju. Tako je, da bi tada, na tih nedelju dana, koliko taj jedan od najvećih sajmova na svetu, konkretno taj London, jedini u ovoj godini, traje, znači nedelju dana, zapravo cela vazduhoplovna industrija dolazi u London tih 7 dana. I vi onda ne samo da prodajete nekome, nego i pregovarate, uspostavljate saradnju sa dobavljačima. I konkretno za PRDC, dakle oni, to ćemo mi dakle objaviti, su zapravo imali nekoliko faza razvoja svojih proizvodnih, to je svog proizvodnog programa, odnosno tih dronova. Sad su došli do treće iteracije po veličini tih dronova, koji su zapravo... IK-50, je li tako, koji nosi 50 kg? Koji su, baš tako, koji su zapravo prvi serijski proizvedeni dronovi. Mi imamo još 2-3 podjednako dobre kompanije koje se bave proizvodnjom dronova, ali oni, na primjer, nisu imali kapital koji u ovoj, ajde da kažemo, ta porodica inženjera Petrašinović, koja je onda sa Pinkom napravila to suvlasništvo, odnosno partnerstvo. Potreban je veliki kapital da razvijete te proizvode. Sad ću reći nešto što malo zvuči glupo, ali nije teško razviti dron, jeste teško, ali, na primjer, oni su meni rekli, baš kad smo pričali, dakle, da je platforma relativno jednostavna za razviti, ali upotreba, nosivost i ono šta se nosi, šta se adaptira u odnosu na... I te finese koje posle prave razliku na tržištu, to je... To traži kupac, on traži upotrebu, on traži određenu nosivost i on traži šta taj dron nosi plus koju onda u kompletu misiju može da obavi. I oni kažu dakle, da zapravo je napraviti fizički drona, za njima to nije toliko teško, naravno, je jedna stvar, a prodavati, nalaziti klijente koji onda imaju svoje specifične zahteve kako da ga upotrebim, da li da gasim požar ili snimam kamerom ili pucam iz njega nešto, onda je potreban dodatni rad na tome, ali nakon tog jako teškog truda naći klijenta, vi ste relativno nova kompanija, postojite tek 2 godine i zato morate da trošite na promociju da vas svi vide i svi čuju vam. Ja. Ništa, hvala. Nemamo sad više vremena da popričamo o tome kako ide gašenje požara po regionu, ali videli smo kanaderi i helikopteri, pa tako, i tu smo eto i mi učestvovali kao policija. Mi smo tu učestvovali, stižu i neka dva velika ruska helikoptera sa 5 tona vode. Vidjet ćemo i šta će biti, nadamo se da neće biti požara pre svega. Onda, tako. Još jednom hvala što ste gostili emisiji Odmotavanje. Vama, poštovani gledalci, zahvaljujem se što ste pratili ovaj naš razgovor. Prijetno.